15 do 16 dana kašnjenja. I onda se desi da ispričam sve ovo što ću vama da pričam i da se to ne snimi. Prilično baksuzno, ali da, dobrodošli na četvrti po redu vlog From Zero to Hero. Nažalost, znam, kasnim 15-16 dana s ovim vlogom, ali dešavaju se dosta stvari koje nisu opravdanje zašto kasnim, ali koje su uticale na mene. Pre svega, moj zdravstveni bilten, ako mogu tako da kažem. Imao sam nekih zdravstvenih problema, zbog kojih sam izbačen iz koloseka svog života, odnosno iz neke discipline koju sam imao. Pre svega, morao sam zbog tog problema koji sam imao sa disanjem i sa plućima da prestanem da treniram na 2 nedelje. To me je onako učaurilo i nateralo me da izbacim trening. I kada sam izbacio trening, opala mi je disciplina. I jednostavno nije mi se snimalo i to je jednostavno glavni razlog zašto kasnimo 15 dana. A ovaj vlog neće biti dugačak i ispričat ću vam upravo ovo što naslov kaže o usponima i padovima. Kada pričate sa nekim uspešnim čovekom, preduzetnikom, biznismenom i tako dalje, i on vam kaže da nije imao padove u svojoj karijeri i da je sve išlo super, nemojte ga shvatati ozbiljno i jednostavno otpišite ga iz tog kluba uspešnih ljudi, jer da biste dostigli do uspeha, potrebno je da prođete i neke padove, tako da je život up and down. Jedan moj prijatelj je govorio o tome kao o biznisu, kao o otkucima srca. Vi znate kako ona slika otkucima srca, kako idu gore i dole. Šta znači ako je ravna linija? To znači da ste mrtvi. To isto i za vaš biznis. To znači da nema progresa. Znači da je vaš biznis u mnogim segmentima mrtav. A kada govorimo o usponima i padovima, jedan pad koji sam ja doživio, odnosno mi doživjeli sa finansijskim putokazom, bio je prošli mesec, kada smo od tri klijenta sa kojima smo startovali pre par meseci, ostali na samo jednog klijenta. I taj klijent je klijent s kojim ćemo graditi dugoročnu saradnju. Međutim, zašto želim da mi ispričamo o padu? Želim da mi ispričamo o padu zato što se desilo to da smo ostali bez dva klijenta, samim tim to je finansijski udarac, a pored toga i naši proizvodi, odnosno naši produkti su se slabo prodavali i ceo mesec je nekako stao i nastao je mali problem, ne preveliki, ali jednostavno mi novac koji zarađujemo finansijskim putokazom gledamo da reinvestiramo sav novac u biznis, znači u business development, odnosno u razvoj našeg biznisa. Tako da imamo jednog klijenta koji pokriva troškove, koji su porez, doprinos, znači kasa i još neke stvari da sada ne zamaram, ali porez, doprinos i stvari koje svaka firma mora da plati. I kako bismo napravili razliku u svemu tome, moramo da imamo još klijenta osim tog jednog. I tada se desio taj pad koji na mene nije uticao svesno, ali podsvesno očigledno jeste, čim kasnim sa nekim stvarima kao što je ovaj vlog. Tako da treba naći način da se izborite sa tim i ovo što sada snimam, iako snimam posle 15-16 dana, je moj način da se izborim sa zonom komfora i sa nedisciplinom do koje sam došao. Tako da definitivno će biti padova i definitivno će biti ovakvih meseci i kasnije. Ono što je bitno je da se nauči lekcija zbog čega se to desilo, da se te stvari koje su izdešavale ne dešavaju više i da se ne ide dalje sve dok se ne odradi jedna retrospektiva i sve dok se mi jednostavno ne izborimo u našoj glavi zašto se to desilo i dok ne naučimo tu lekciju, dok ne saznamo zapravo zašto se sve to izdešavalo i zašto smo mi u downu, odnosno zašto smo napravili taj pad, kako bismo kasnije došli do narednog uspona. A uspona i padova će biti sve dok ne dođemo do nekog eksponencijalnog rasta koji će nam napraviti taj moment uspeha, odnosno taj moment razlike gde će sve biti fenomenalno. I taj period, verujem, neće trajati zauvek. Tako da, usponi i padovi su sastavni deo života sa bilo kojom stvari. I eto, upravo to želim da vam prikažem ovim vlogom, da proces, odnosno put od nule do heroja je put koji ima te uspone i padove
i jako je bitno kako se borimo sa njima, da se izborimo sa njima i da naučimo nešto iz njih. Mi smo, odnosno, finansijski putokaz je naučio lekciju iz ovog pada koji smo imali i odlučili smo da gradimo odnos sa tim jednim klijentom koji ostaje i da sa njim pravimo nove produkte. Još neka stvar koju ću najaviti, a koju ćemo pričati u narednom vlogu koji će biti za mesec maj, je to da ćemo proširiti verovatno tim, dovesti jednog fenomenalnog forex tradera koji će ponuditi svoje usluge i produkte na finansijskom putokazu, dakle bit će neka kooperacija. To ćete čuti verovatno u narednom vlogu, ja se iskreno nadam, i verovatno ćemo imati u ponudi još nešto od našeg stalnog klijenta sa kojim kažem da ćemo graditi, sa kojim gradimo i gradit ćemo dugoročnu saradnju. Tako da mi smo naučili nešto iz našeg pada, popravljamo to, gledamo da uradimo sve da opet dođemo u neki benefit, u neki plus ili u pozitivnu nulu. Tako da eto, hoću da vam kažem da će definitivno biti tih stvari, da će te doći u deo života ili segment života koji će biti u padu. Jednostavno, jako je bitno da se izborite sa tim i da prođete ceo taj deo jer je to sve deo procesa. Knjiga koju sam pročitao je Strategija plavog okeana i slobodno mogu reći da pored knjige Mit o preduzetništvu i knjige Mamin test, ova knjiga je definitivno knjiga koju morate da pročitate kada stvarate svoj biznis. Strategija plavog okeana vam govori kako da vaša firma postane inovativna firma, da se izvuče iz konkurencije i da napravi jedan svoj okean u kome će da pliva. To se upravo dešava i sa finansijskim putokazom i ja sam video u knjizi čega treba da se pridržavam, šta treba da radim ukoliko upadnemo u tu neku borbu sa konkurencijom i kako da izađemo iz crvenog okeana ako se nađemo u njemu. Tako da preporučujem knjigu, iskreno, fenomenalna je, posebno ako želite da pokrenete svoj biznis ili ako ste menadžer na nekoj visokoj poziciji u firmi i možete da donosite odluke. Sve ostale stvari nisu više aktuelne, tako da ih neću pominjati. Zahvalio bih vam se na strpljenju što ste sačekali ovaj vlog. Ja imam toliko, ukoliko imate neki predlog za story time, slobodno pišite u komentaru i komentarišite i pitajte šta god ovde ili na društvenim mrežama. Hvala što ste ostali do kraja klipa, vidimo se u sledećem vlogu. Ćao!